Realnost ovde je najbolja reč. Mislim da je i trenutak kada se uopšte ušlo u briselske sporazume, znači pre nekih desetak i više godina, tada je u stvari prevagnula realnost spram neke želje da zamrznuti konflikt ostane u našem regionu. Rekao bih da je reč o jednom nesporazumu i mislim da je to jedno nastojanje Zapada da nametne Srbiji jedan diktat koji, eto, nije prošao pre 20 ili pre 30 godina, a sa druge strane nastojanje vlasti Srbije da nekako završe tu krizu, a da ne padne. Dakle, cela priča je ta akrobatika. Da li će ovaj format dijaloga opstati do samog kraja i ta međunarodna konferencija će biti njegova kruna ili na neki drugi način? Ja pretpostavljam da će tako biti. Evropska unija jedina ima zaista neku internu zainteresovanost za time, jer se naš region nalazi u srcu Evrope. Međunarodna konferencija, ja mislim da je sada kasno za nju. Srbija, po mom mnenju, treba da istupi iz pregovora i treba da traži potpuni povratak Kosova i Metohije u sastav državnog suvereniteta Srbije na način na koji je Republika Srpska Krajina vraćena u sastav Republike Hrvatske. Zamrznuti konflikt nije dobra opcija ni za ekonomski razvoj Srbije, ni za ekonomski razvoj uopšte Zapadnog Balkana i da na taj način nekako odlažemo i tu stabilnost i neko zaokruživanje jednog dugog procesa reforme i Srbije i same realnosti koje je takva kakva jeste. Ja se protivim ratu decenijama od kako sam stupio na političku scenu pre 28 godina. Sam se zalagao za istorijski sporazum Srba i Albanaca, ali to je značilo da takav sporazum mora da postoji na obe strane. I to je značilo da nema više uskraćivanja prava Srbima, ni u Crnoj Gori, ni u Republici Srpskoj. Ja ne mislim da treba praviti paralele pa menjati teritoriju jedne države za teritoriju druge države, ali ne može se s jedne strane gušiti pravo 1.100.000 Srba, a sa druge strane stvarati etnički čista šovinistička država 1.300.000 Albanaca. Nema dileme, mislim da je Evropska unija zaista prioritet Srbije. Ako čitate i sve dokumente koje je ova zemlja usvojila, od strategije nacionalne bezbednosti, koja negde pravac stabilnosti Srbije i upravo bezbednosti vezuje za Evropsku uniju, tamo jasno stoji da je nacionalni cilj, to jeste nacionalni interes ove zemlje, ulazak i punopravno članstvo u Evropskoj uniji, ili nije opcija, znači neko kaže predaja nije opcija, meni ili nije opcija, već zaista imamo jedan put. Sama Evropska unija je tu dilemu otklonila. Dakle, oni su jedno vreme nudili jednoj grupi ljudi u Srbiji koji su bili spremni da prodaju ono što se ne prodaje, da zamene sopstveni status, jer svega 10% stanovništva jedne zemlje su veliki dobitnici ulaska u Evropsku uniju. Inače, ostali manje više ostaju tamo gde su i bili. Kosovo ima sve elemente državnosti kada pogledate. Ono što nedostaje jeste priznanje, to jest takav status unutar Ujedinjenih nacija. Srbija se ni u jednom koraku unutar pregovora briselskih nije pominjala kao ona zemlja koja mora priznati Kosovo, znači omogućiti dobijanje takve stolice unutar Ujedinjenih nacija, ali postoje neki hibridni modeli ili mogućnosti koje stoje i pred Srbijom i pred Kosovom kako bi se ovo pitanje rešilo. Ne, ja sam za to da kosovska autonomija bude ukinuta. Zajednica srpskih opština, o njoj ne treba zaista misliti, o njoj više treba pisati, znači treba napisati statut i konačno ući u razradu širokih ovlašćenja koja i predviđa briselski sporazum. Predugi je period u kojima je Priština zaista ignorisala ono na što je stavila potpis. Mislim da je to bila prevara. Mislim da je vlast Borisa Tadića tražila makar nekakvu autonomiju za Srbe.
oni su javno govorili da oni shvataju da ne može biti entiteta, da shvataju da ne može biti podele, da ne može biti promene granice, čak i ako se dogovorimo sa Albancima. Pošto Vučićeva vlada je 2018. 19. godine došla do sporazuma sa albanskim vođama, te vođe su danas u Hagu. 30 godina nije smetalo što su trgovali organima, onda kada su hteli se dogovore sa Srbijom, onda je jednom to jako se smetalo. Referendum kao takav zavisno od onih opcija koje budu u sveobuhvatnom sporazumu. Vi sada imate mogućnost zaista ostvarivanja prava Srba, pre svega kroz zajednicu srpskih opština i neka druga pitanja koja se ne kose ni u kom slučaju sa Ustavom Srbije. Mi smo imali nekoliko referenduma i njih se niko nije držao. Dakle, Slobodan Milošević je 1998. raspisao referendum koji je otprilike trebalo da potvrdi poštovanje Ustava. Dakle, taj Ustav je prvo nametno građanima, raspisao je, zamislite, 90. godine referendum o tome da li da idemo na izbore, pa da donosimo Ustav ili donosimo Ustav odmah zbog Kosova. Dakle, neprekidno najgori ljudi u Srbiji se kriju iza Kosova. Zato je meni žao što smo došli u ovu izvan političku situaciju. Ovo je situacija za vojnike, ovo je situacija za teroriste, ovo više nije situacija za političare. I to je poraz cele moje generacije. Mi smo mislili da ima dogovora sa Sjedinjenim Američkim Državama i Evropskom unijom. Nema. Nema neke veće opasnosti od konflikta, sukoba, tamo su međunarodne snage, one su uspjele u više navrata da očuvaju integritet svoj, štiteći manjinske zajednice na Kosovu, pre svega Srbe, i mislim da je time zaista stavljena tačka na taj sukob koji smo videli 90-ih. U ovom formatu do sukoba ne može doći. Dakle, čak i ovo se desilo u Banjskoj, je bila jedna nameštaljka koja je trebala da pokrije činjenicu da je ovdašnja vlast prihvatila da više nema ni zajednice opština, nema više bilo kakve čak leksičke neke pokrivalice, tipa mi zovemo to Kosovo i Metohija, oni zovu Republiku Kosova i tako dalje. Međutim, u perspektivi ta stvar ne može da bude legalna.